Ovo je tradicionalno Niš, moj grad, ja sam iz Niša, ako neko ne zna, tako da tradicionalno Niš je jedan stvarno odličan turnir, malo ima uticaj vetra danas, ali dobro, nije tako strašno, lepo vreme za igru. Malo da kažem laganije, čujem finale, momci su mladi poletni, odigrali su basket pre četvrt finala, verovatno je to imalo malo uticaje na njih, ali svaka čast i njima, baš to mladi momci, vidi se, tako da želim sreću u nastavku sezone. Dule, opet ste u istom sastavu kao prošle godine, ja uvek nekako tradicionalno pitam hoće li biti nekih internacionalnih turnira, imali šta u planu, kakve su akcije? Za sada mi smo se relativno, isti je sastav od prošle godine, ali relativno smo se skoro sakupili, odradili nekoliko treninga, mi smo sa košarke malo treba vremena da se vratimo na 3x3. Vidjet ćemo što se tiče internacionalnih turnira, vidjet ćemo, još smo u nekoj fazi dogovora, dogovaramo se od nedelje do nedelje, vidjet ćemo kako se otvori, tako da to je to za sad. Dule, ako bude tamo, vam želim sreću, ovde vam nije potrebno, samo napred.